Trener pirotskog radničkog Dejan Čelar je u srpskom fudbalu kao igrač i trener 30 godina. Na današnjoj konferenciji za novinare pred meč sa IMT-om govorio je o nefudbalskim stvarima, kao što su kriterijum suđenja, odnos saveza prema pirotskom radničkom. Kako istako, ne želi da traži izgovor za bilo šta, već da zaštiti svoje igrače i fudbalski klub radnički. Ono što mene čudi i što me jako deprimira posle ova tri kola je to da jedan klub koji ima tako dugu fudbalsku tradiciju, koji je izbacio toliko kvalitetnih igrača u Srbiji, koja je jedna fudbalska gospodska sredina koja svakog dočeka i isprati kako dolikuje, da imamo tako loš status u fudbalskoj Srbiji. Zašto ovo kažem? Kriterijum suđenja u prva tri kola nije bio podjednak za nas i za naše protivnike. Dve utakmice smo igrali kod kuće, jednu na strani. Verujte mi, analizirali smo svaki duel, svaku sudijsku odluku, naši protivnici su bili u velikoj prednosti. Zbog loših sudijskih odluka u prošloj sezoni Radnički je direktno oštećen za 7-8 bodova. Sa njima bi izborio superligaški status. Zato Čelar ne želi da ćuti i očekuje da će se stvari promeniti. Verujem da je posledica neiskustva sudija koje su počele ovu sezonu i toga da nekad želite malo velikim klubovima ili filijalama da se dodvorite. Ali ne može da ide na uštrb jednog kluba sa ovako velikom i dugom tradicijom. Ne sme da ide. Ne bi trebalo. Nije pošteno. Verujem da već od subote će se ove stvari promeniti i da nećemo spominjati. Ja zaista nikad nisam hteo da koristim ovo kao argument, jer bi zvučalo da je izgovor. Međutim, kada se nešto ponavlja i kada se pravi nastavak od prošle sezone, onda prosto ne može da se ne navede to. Naredni protivnik Belih, Novajlije u ligi IMT, ima ekipu za respekt. Radnički, naravno, i u Beogradu ide na pobedu, iako ćemo biti oslabljeni za centarfora Đorđijevskog. Nemam nikakvih nedoumica da ova ekipa raste i da ćemo imati svoje adute da prikažemo u Beogradu na stadionu IMT-a. Poštujemo svog protivnika, novopečenog prvoligaša koji ima dobru, mladu, kvalitetnu ekipu i samo što želimo da se s njima nadigravamo u sportskoj igri. Ništa više od toga. Strahinja Petrović je u konkurenciji, pogotovo što Đorđijevski je na okupljanju mlade reprezentacije Makedonije, ne računamo na njega i vidjet ćemo kakva je situacija sa Necom Petrovim, pošto je tek izašao iz povrede. Probat ćemo da mu damo neke minute, ali biće jako teško jer je dosta rovit. Ono što mi je zadovoljstvo da se u ovoj utakmici ekipi priključuje Nemanja Milošević. Nažalost, Radnički na duži period ostao bez mladog Kamenovića koji je protiv grafičara teže povredio zadnju ložu. Utakmica četvrtog kola Prve lige Srbije, IMT Radnički, igra se sutra u Beogradu od 16:30.